od 4. juna pokušavamo da dobijemo neke odgovore, da dobijemo sastanak sa gospodinom ministrom koji je on sam inicirao i zakazao naredne nedelje nakon 4. juna. Mi smo tog petka došli, bili smo ponovo još 2 puta, ovaj 4. put, znači svaki put smo imali isti neodgovor, dakle odgovor nije stizao iako smo upućivali zvanične mailove, da nam potvrde naš prijem. Međutim, to se ne dešava, što nam nedvosmisleno negde dokazuje da ili ne postoji volja ili se nešto drugo dešava što je nama i postalo jasno šta je u pitanju. Dakle, znamo, sam direktor, gospodin Radivoj Stojković je od prethodne godine još kad se sve krenulo padom nastrešnice i raznih, tako znamo u istoriju šta se sve dešavalo u našoj gimnaziji. Dakle, imao je šansu da se još od prošle godine on uhvati zakona, da odgovori i odreaguje na kako se to kaže, primetbe i uputstva građevinske inspekcije, prosvetne inspekcije i tako dalje, koja je dolazila u našu školu, konstatovala određene stvari. Direktor je samo trebalo da po zakonu odreaguje, da se odazove i da na osnovu naloženih mera sprovede te mere u delo. Dakle, to se ne dešava od februara, marta prošle godine. Direktor je samo sve dublje ulazi u krizu sam sa sobom i problemima koji su se nagomilavali i na to, znači, neodgovaranje na zakonske mere koje su bile naložene. Kriza se produbljivala, mi smo rastali naši učenici, naše deca u 3 škole, što je napravilo izuzetnu pometnju, da kažem, i u fizičkom smislu, sa rasporedom časova, rasporedom nastave koji se bukvalno do, evo, i pre nedelju dana se otprilike menjao svake nedelje, čak i na dnevnom nivou se nekad raspored časova menjao, što je, možete zamisliti kako je to odgovaralo i profesorima i učenicima koji nikada su znali na čemu su. Dakle, to je, da kažem, taj fizički problem koji je naravno ostavio izuzetno traga i na mentalne i, da kažem, emocionalne i psihičke probleme naše dece koja, evo, sada zaista u velikom broju traže pomoć psihologa, traže pomoć pedagoga, međutim, to naravno skoro ide i to će biti jedan proces. Dakle, raseljavanje u 3 škole, opstrukcija rada saveta roditelja, opstrukcija rada učeničkog parlamenta, sve se to mesecima prolongiralo dok se mi nismo i učenici konstituisali. Nelegalan, tako da kažem, privremeni školski odbor koji u svom sastavu bi trebalo da ima i 3 člana od strane roditelja, 3 člana nastavnika ili zaposlenih u školi. Dakle, ni to se nije desilo. I mi stvarno dovodimo u pitanje zakonitost rada i školskog odbora koji često, kažem, dobija